Здраво на сите, добре дојдовте на уште еден подкаст на каналот Татунчо, со мене уште еднаш е Милош Димитриевиќ, херметички астролог. Милоше, добро дошо. Bolje te našao. Kakav si? Одличен, ти како си? Pa evo, dobro. Kod mene radno uvek. Ja što kažem, maltene nemam slobodno vreme, pa onda je ovako vikendom u sred noći mogu da snimam podcast. Tako da toliko posla ima da evo sad naročito sa čitavom ovom situacijom, da kažemo svetskom i ekonomskom koja nam je trenutno aktuelna, počeo od prošle noći, onako još aktuelnije, jel? Tako da, što kažu, nema više vremenske zone, nema spavanja u tom smislu, da se prilagođava. Pričat ćemo o tome, ajmo malo za uvod da popričamo o terminologiji. Šta je hermetička astrologija? Preciznije. Sve, preciznije. To sam već nekoliko puta objašnjavao, možda nisam kod tebe objašnjavao, Da. ali ajde kažemo ovako. Astrologija je jezik, jezik hermetizma. Rodonačelnik hermetizma, znači to nije ništa zatvoreno, ono što kažu hermetički zatvoreno i slično. Znači jezik hermetizma, šta je hermetizam? Moramo da dođemo od toga odakle potiče reč hermetizam. Evo vidite ovu figuricu ovde pored mene. To je grčki bog Hermes ili rimski Merkur ili u egipatskoj mitologiji Tot. Treća inkarnacija tog grčkog Hermesa, rimskog Merkura i egipatskog Tota je zapravo biće koje je zapravo živelo. Ono se naziva Hermes Trismegistus ili Hermes trostruko najveći, z grčkog prevod, i to je rodonačelnik hermetizma. Ispisao je smaragdne tablice, tabula smaragdina, između ostalog poznati su njegovi spisi koji su skupljeni u jedan opus koji se naziva Corpus Hermeticum. Taj Corpus Hermeticum je u formi dijaloga i najznačajniji dijalog je Divine Poimander, odnosno božanski pastir, gde prosto Hermes govori o tome kako je šta nastalo, znači kako je nastalo znanje. Tako da u principu Hermes, koji je inače grčki bog ili rimski bog Merkur, vlada informacijama, znanjem, komunikacijom, jezicima, trgovinom, mehaničkim pokretima, saobraćajem, našoj snalažljivosti, logici, orijentacije. Hermes Trismegistus donosi veliku, da kažemo, svetsku mudrost na tim tabula smaragdina, tim smaragdnim tablama, ispisuje sva alhemijska znanja božanskom rukom, bar on tako tvrdi, da je božanska ruka kroz njega zapravo ispisala sve alhemijske i filozofske tajne. Tako da hermetizam predstavlja gnostičko-filozofski pravac, gde je sadržana mudrost istoka i zapada u jednoj tačci. S druge strane, hermetizam će uključivati ne samo poznavanje alhemije, nego će uključivati divinacijske discipline, među kojima se ističu discipline mantičkih kodova ili komunikacijom sa nebom, gde je prosto astrologija, gde se nalaze tarot, gde se nalazi radiestezija, gde se nalazi geomantija, gde se nalazi razne druge discipline koje zapravo proističu iz disciplina koje danas nazivamo savremenom numerologijom, modernom astrologijom, raznim drugim školama koje zapravo potiču od tog osnovnog znanja. Tako da hermetička astrologija nije ništa drugo nego praktična astrologija. To je astrologija koja u suštini ima praktični oblik delovanja, pored proračuna, kalkulacija matematičkih u odnosu na dijagrame, odnosno karte koje mi gledamo, ne samo natalne, za koje ljudi najviše znaju, već prosto sve astrološke karte, ali praktična primjena, kako da prosto umanjimo neki težak aspekt, kako da unapredimo neki pozitivan aspekt, da on bude još bolji. Znači, šta treba da uradimo da bismo faktički imali bolji posao ili da bismo više ostvarivali neki uspeh, da bismo smanjili neke negativne uticaje teških planeta, sporih planeta, se manje odražavaju nas, pa tako postoje nimite, kako kažu indijski astrolozi, mi ih ovde zovemo džotiši, iako je džotiš zapravo titula, znači to je treća generacija pandita postaje džotiš,
A zapravo su to postovi, astrološki post. Znači, kada postite zarad neke planete, pa imate 7 dana u nedelji, to je 7 planeta, dakle i na engleskom kažete Sunday, to je sunčev dan, Monday, mesečev dan ili lunedi, kako se inače kaže na italijanskom, a onda imate recimo Saturday ili Saturnov dan. Znači, ukoliko je ugrožen mesec, vi ćete postiti mesečnim danom. Ukoliko Saturn ima neke teške aspekte, kvadrature, što god treba postiti Saturnovim danom, u skladu sa Saturnovim postom. Recimo, danas je Saturnov dan, dakle subota, znači trebalo je da se nosi crno, trebalo je da se nosi tamno, sivo, brown, kako god, da se ne jede ništa od izlaska do zalaska sunca, nakon ne zbog Ramazana, nego zato što je to Saturnov dan, iako to zvuči slično, znači jednostavno sličan je način posta, ne jedete ništa od izlaska do zalaska sunca, ali smete da pijete i vodu i čajeve i kafu, ne alkohol naravno, i posle zalaska sunca jedete sve, normalno, znači prosto noću se odvija taj posljednji i prvi Saturnov sat. Znači, jednostavno, hermetička astrologija je praktična primjena astrologije u kontekstu šta vi treba da uradite ritualno. Može da se izmesti planeta, znači na tačku svoje antisije ili kontraantisije, recimo kod ugrožene Venere, te možete da pomerite Veneru iz njene pozicije, ako se nalazi recimo na Algolu, da je pomerite na tačku anticije, znači na tačku njene senke. Kako se to tačno radi? Pa pravi se amulet, prave se zapisi, hermetičari to znaju da prosto urade i da vam pomere Veneru, možete pomeriti na godinu, na 3, na 7 recimo i možete pomeriti za stalno. Ali ja nikome ne savjetujem da to radi za stalno, jer za razloga što ona ne mora, a jedno koja je baš toliko ugrožena, pa je ugrožena narednih 30 godina, onda bolje da je pomerite za stalno, to se vrlo retko dešava. Znači, otklanjanje takođe određenih prokletstava, uklanjanje, ajde kažemo, tih nekih karmičkih obrazaca, predaka koji znaju da prosto deluju kroz nas, kroz naš DNK i onda jednostavno to nije teret koji pripada nama, mora da se skloni. Tako da bi prosto NATO-su bilo lakše. To je praktična primjena hermetičke astrologije. Dakle, kako da prosto oslobodite neku osobu izuzetno teških i komplikovanih obrazaca koji se nasleđuju, koji su naslednog karaktera ili mi kad kažemo porodično prokletstvo, šta to tačno znači? Pa neki naš predak je počinio neko zlodelo najverovatnije, ko zna kada i jednostavno sad mi ispaštamo zbog toga. Naši stari su prosto znali da su uvek pitao od koga je taj neko. Znači, od koga je, ko su mu dedovi, ko su mu pradedovi, babe i kako god, da se zna od kakvih su porodica bili. Dakle, da li su pravili neko zlo, da li ima zabeleženih samoubica u porodici, tako da je to znaju, nisu se oni bavili genetikom, ali ono što su znali da urade jeste da prosto negde iskalkulišu da li je to osoba koja bi mogla da bude dobra snaja ili dobar zet, mislim, kako god, baš iz tog razloga, gledajući sva kolena koje su mogle unazad. Da li se mogu izbeći uticaj natalne karte? Recimo, ja sam čitao da prosvetljeni ljudi prevazilaže uticaj natalne karte i da oni, na njima to ne utiče nikako. Pa, vidi ovako, suština stvari, kad bi posmatrali astrologiju na jednom višem nivou, jeste da se izađe iz sopstvenog horoskopa. Što znači da se izađe? Znači da ti prosto vladaš sopstvenim horoskopom, ne vlada on tobom. To jeste suština. Da kažem, za tu suštinu spremno 2% ljudi. To su velika odricanja, velika duhovna uspeća, velika materijalna odricanja i odricanja od uobičajenog života. Tako da danas možda i tih 2% mnogo. Jako je teško da prosto osoba prevaziđe sopstveni horoskop kad je konstantno u nekoj vrsti matriksa. Mi se stalno krećemo u nekoj vrsti obrazaca i ti obrazci savršeno se vide u našim kartama i trenutnim tranzitima, progresijama, direkcijama, tehnikama progresiranja, jednostavno mi dolazimo do toga. Ali da li bi bila suština zapravo astrologije da osoba napusti svoju natalnu kartu i da vlada njom kako želi, da koristi one potencijale koje prosto želi i da izbegne
one koji su loši ili malefični, da, to je bilo idealno, ali ja opet kažem da je tu jedva 2% ljudi. A zašto nauka sa jedne strane i religija sa druge strane, naročito monoteističke religije, negiraju astrologiju, hermetizam, sav okultizam, sva ezoterična tradicija i šta je to što ove dve krajnosti ne mogu da prihvate u ezoteriji, a recimo i nauka može u nekom meri da prihvati religija obaručke sada prihvata nauku. Pa nauka i religija su same po sebi suprotstavljene, naročito kad pričamo o nekoj modernoj nauci. Zašto? Zato što vera zapravo ne religija. Vera i nauka su suprotstavljene. Zato što su to dva oprečna puta. Put vere je put kredo. Ili to je prosto ja verujem, jel? Znači tu ne ispitujem ništa, nema sumnje. A cogito ergo je drugi put i to je put sumnje. Rene Descartes se uhvatio tog obrazca puta sumnje i zato se negde taj deo sumnje i vere suprotstavlja. Religija dolazi od drugih morfoloških, ajde kažemo, činilaca. Znači, zato što dolazi od religare. Znači, to je obrada zemlje. Znači, to je pre svega, znači, šta bi prosto značilo, da je to nekako obrađivanje nečeg materijalnog. Tako da, ponovno povezivanje i obrađivanje. Suština religije jeste zapravo u kanonskim spisima. Dakle, u određenim obrazcima i pravilima, katahizmima koje mi imamo kroz pustinske religije koje se spomenuo naročito. Mi imamo faktički 3 pustinske religije koje nazivamo monoteističke. One nisu monoteistički zapravo, zato što postoje razne emanacije tog jednog Boga i različitim emanacijama mi zapravo imamo politeizam. Mi, da kažemo, Srbi pravoslavci, mi imamo kućne bogove. To su slave. Znači, mi prosto slavimo slave i jedini smo ono što kažu u okviru hrišćanskih denominacija, pravo koji proslavljamo kućne bogove, kućne svetitelje. To ne postoji nigde više. Postoji samo kod nas. Zato što je to nasleđe paganizma. Znači, jednostavno, kućni bog, zaštiti kuće, kućni duh, mislim, što god, tu je ključ. S druge strane, Srbi su, ja volim da kažem, do podne hrišćani, od podne pagani. Znači, jednostavno, tako se ponašaju. Što je taj paganski arhetip mnogo jak, tog panslovenstva koje mi nosimo u sebi, a nismo ga ni svesni. A nismo mi ni svesni ni hrišćanstva, bar, mislim, kad kažem mi, mislim na narod ili veliki broj naroda, čak i oni koji se izdaju za velike, recimo, hrišćane pravoslavce, mali broj njih je zapravo pročitao Sveto pismo. Još manji broj se zapitao oko nekih važnih pitanja i jedan, da kažemo, smešan broj procentualno gledano, to je u promilima koji se istinski bavi time, koji istinski veruje. Znači, mi u stvari imamo pseudovernike. Tako imamo i pseudonauku, ne mislim u Srbiji, nego u čitavom svetu. Znači, jednostavno imamo ljude koji su religiozni u tom smislu što će nedeljom da ode u crkvu, u ponedeljak će da pare na kamatu, u utorak će da diluje drogu, u sredu će se, ja malo to karikiram, ali da, kao, počinit će 7 smrtnih grehova u 7 dana i onda će nedeljom tog 7. dana da ode u crkvu i da se kao pomoli Gospodu Bogu. I nosit će zlatni krst. Na primer, neki zlatni krst, zlatne lance i tako da, mislim, pričamo i o hrišćanima, ali govorimo prosto o jednom pseudomoralu. Mi nemamo više etički kodeks, mi nemamo taj moralni kompas. On je izgubljen, on je civilizacijski negde ugrožen. Znači, jednostavno se javljaju tragovima kod pojedinaca da prosto ne možete verovati da to još uvek postoji, pa se onda onako preispitujete, pa to moguće, pa ako je moguće da osoba nema interesa i tako, ali da, to se javlja u promilima i nedovoljno je da bi jednostavno moglo da se na osnovu toga
napravi jedan moralni zakon, što bi rekao Kant. S druge strane, kod Jevreja je recimo uobičajeno da vi možete prevariti drugog ako uspete u tome, super, mislim, to nije kažnjivo, a kod muslimana toga nema, čak ni u Kuranu, a nema ni u Tori zapravo, ali u Talmudu ima, mislim, to cionistički maheri su to izmenili kad pričamo o takozvanim pustinskim religijama ili tom nekom monoteizmu. A ono što je tu po meni problematično, to je zato što su ljudi neuki. Ne samo da su formalno neobrazovani u tom smislu, nego su i funkcionalno nepismeni. I ta funkcionalna nepismenost, plus nedostatak formalnog obrazovanja, ili čak i ako postoji formalno obrazovanje, ono je u skladu sa ovom takozvanom naukom. Zašto ja kažem takozvanom naukom? Zato što moderna naučna misao, ona se vrti u krug i ona nema novih otkrića. Je više tehnološka misao nego naučna misao. Da, ali jednostavno mi imamo svega nekoliko naučnih disciplina ili nauka u kojima možemo doći do nekakvih novih otkrića. Zašto? Pa zato što jednostavno naučna zajednica ne odobrava određene eksperimente. Naučna zajednica ne odobrava određene istraživanja, kaže nisu naučne. Ne baš zato što ta naučna zajednica postavlja predmet i metod i eksperiment i način kako se to sve radi, zato jednostavno hermetizam ne može da bude u skladu sa tom naučnom misli, ne može da bude ni ezoterija, nego se to vidi kao neki jeftini vid zabave, kao neka vrsta, ne znam kako bih ti možda najbolje objasnio, nekog populizma, koji je to tako, igra. Mislim, to je sve samo nije igra i ozbiljni ljudi koriste ezoterijske zakone, ezoterijske principe, ali mislim da je to baš njihova zavera. To je najbolje. Svesti određene alate koje koristite na apsurd, da uopšte nisu potrebni, da su prevaziđeni, da su nejasni, da su netačni, da su glupi, da ne znam ja šta. Svedete to na apsurd i onda jednostavno većina ljudi se ne koristi time, a vi koristite benefit toga. Znači, jednostavno, to je ne valja šargarepa, a u stvari, s druge strane, nemojte jeti šargarepu, ali meni je super, ostaje više za mene. Znači, bukvalno prostim jezikom rečeno, navesti druge da prosto vam ostave tu hranu po sistemu ne valja. Nije zdravo, to kaže, nije zdravo meso. Nemojte jedete meso, kaže, jedite ne znam nija šta, mislim, jedite neke pesticide, onda ovi što stvarno jedu meso, njima ostane više mesa za njih, tako. Tako je i sa ovom glađu, kada je u pitanju istina, znači kada je u pitanju hermetizam, pre svega nešto što ja dobro poznajem, reklo bi se, ali i svi drugi pravci, sve prosto druge kategorije koje spadaju u ezoterijske discipline ili u okultnu praksu, upravo dolazi do toga da će neko da kaže, ma, to je sujeverje, pusti to. Ili, ajde se okreni tamo onom crkvenom Bogu. Znači, nije to više stvar, okreni se Bogu, ne, okreni se crkvenom Bogu, idi u crkvu. A ja vam kažem, đavo kad je ušao u crkvu, odande više nije izašao. Još uvek sedi tamo i komanduje. I zato mi imamo institucije, ne crkve kao vernike, nego institucije crkava koji su zapravo firme koje ne plaćaju PDV. Znači, i ja ih tako zovem. Znači, i često u posljednje vreme kažu da su oni jednak krimogena organizacija ili prosto zločinačko udruživanje, jer sve što oni rade suštinski je protiv zakona. Znači, Zadnji sve što rade, feudalci. da, oni su bukvalno mimo zakona, znači jednostavno izvan zakona. Znači ponašaju se gore nego narkokarteli u Južnoj Americi. Pa ima više vernika u narkokartelima u Južnoj Americi nego što ima među popovima. Ali to ozbiljno kažem. Monaštvo je druga priča. Tu ima i ovakvih i onakvih i ne bi tu zaista ima iskrenih vernika i zaista je moguće da prosto čovjek postane istinski hrišćanin po kodeksima Isusa Hrista samo kroz manastire. Znači, ne kroz kategoriju učenja, ajde kažem, crkvene dogme, doktrine, pritom, to su takvi licemeri i fariseji. Znači, jednostavno,
Oni prvi uče na bogosloviji i kosmologiju i kosmogoniju i astrologiju samim tim. Poznaju te principe, onda kažu ne, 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 to je, ne znam, đavolja matematika. To nije u skladu sa kanonom. Prvi uče to, znači oni to jako dobro poznaju. Ili poznaju u neku ruku, zavisi koliko su učili zapravo kosmologiju, kosmogoniju i filozofiju srednjeg veka koja se između ostalog bazirala na to, ali ne samo srednjeg veka, rano hrišćanstva, znači koja se bazirala na hermetičkim zakonima. Pa svi hermetički zakoni, opisani kako u Corpus Hermeticum, tako i u Kibalionu, su zapravo su zapravo ništa drugo nego zakoni koje možemo da nađemo i u hrišćanskoj doktrini. Pa tako čuveni zakon hermetizma kako gore, tako dole i obrnuto, mi zapravo imamo kako Hoće na, naš. tako, tako na zemlji, pa da. Znači, jednostavno, ali to je prepisano. Isto tako, sad nisu dobre sveće, jel? Ne valja što imam, ne znam, pehar, imam sveće, imam sve te knjige, ne, to mora da je satanizam, a odete u crkvu, ono tamo i sveći, sve isto stoji oltar, stoji pehar, stoji potpuno sve isto, ne, to je u crkvi. A koja je prosto razlika? Mi smo hram, unutrašnji hram u nama. To je poenta priče. Znači, nije stvar u zidinama, stvar je u nama. Znači, hram, božanski hram, to smo mi. Znači, mi smo dokaz Božjeg postojanja. Naša mogućnost i potreba da volimo i da budemo voljeni, emocije, naš racio, znači, to je ono što imaju samo ljudi, razum i emocije. I to je božanska iskra u nama. A onda se to svodi na ne pališ sveću u kući osim kad nema struje, naravno. Ili, mislim, te mirišljave, pa dobro, ajde, ako baš romantike radi, znaš, ali ni to nije dobro često. Ne, slučajno pališ ove druge sveće, ne znam ni ja što radiš, ti mora da si pripadnik neke verske sekte, mislim, znaš, čim ti pališ sveće, mislim, a što, kad pališ u crkvi, ne postoje razlika, kao što Vučić pali sveću, mislim, to prvo je zapali, onda je poljubi, mislim, tako, te neke, ajde, kažemo, neznalice, mislim, koje prosto pričaju na tu temu. Pališ tamjan u kući, šta ti je kao da si đavo ima, znaš, ili zapali tamjan, popraskaj svetu vodu, zovi popa, da okadi, vidiš da nam ne ide. Znaš, i tako neke gluposti, mislim. I onda dođe pop, što kažu, uzme lakih 50 evra ili 100 evra, ili koliko već to košta, tako što 3 puta poprska nešto, udari nekim uljem, ko zna kakvim, mislim, zejtinom, neki krstić na kuću i to je to. Znači, prosto to se tako ne radi. Ali se to svelo na biznis. Zato ja kažem za ove sveštenike su biznismeni. Jer oni prosto se bave ozbiljnim biznisom. To je koliko, ja kažu pa oni nemaju platu, pa nemaju penziju. A možda je to sve tačno. Ali jednostavno njima to i ne treba. Pored svega toga kako rade i šta rade, ja sam siguran da njima to uopšte ne treba. Nikakva plata, nikakva penzija. Kad si pomenuo ulje, ima jedna reč koja se spored mene loše interpretira, to je pomazanik, Da. Božji pomazanik. I da li je u stvari to uzme se ulje i pomaza se neko po čelu, ili ta je reč loše interpretirana, the anointed one na engleski, da li je ta reč loše interpretirana i da li ima neku duboku smisao? Pa, da li ima duboku smisao. Pa ima duboku, ima određenu dubinu, ne samo u engleskom jeziku, treba da prosto tražimo u latinskom jeziku, u hebrejskom jeziku. To su jezici koji su živi, koji imaju tu frekvenciju koja možda pokrene stvari. U engleskom jeziku dosta su te kovanice napravljene od latinskog, nemačkog, odnosno tog nekog starog engleskog, šekspirijanskog, takozvanog, i onda često može da se, da kažemo, napravi loša kovanica i da se izgubi stvar u prevodu. Što se tiče reči pomazanje, ona sama po sebi nije loša, nije to nikakav loš prevod. Mislim, suština je dobra, ali je pitanje kako se koristi ta reč.
Znači, to je poenta. Mi recimo koristimo a, u Srbiji reč fancy je često pogrdnog karaktera. Ili recimo gej. To je u engleskom jeziku je veseo, a recimo fancy nije uopšte loše. To je naprotiv, nešto uzvišeno, nešto dobro. A kod nas se to koristi loše. Tako da, mislim da to i u načinu korišćenja primene zapravo pa i u prevodu samim tim može da se dosta izobliči, što i jeste. Zato je treba da prosto postoje ljudi koji tumače sve te knjige, koji su u duhu tog jezika. Ne možete da vi čitate knjige koje su nastale u 3. 4. veku nove ere, na primjer, ili čak pre nove ere, a da imate preko puta sebe nekoga ko ne poznaje duh jezika, koji ne poznaje doba, koji ne poznaje tradiciju uopšte da bi mogao da izvede iz toga što je napisano suštinu, a koji treba da tumači. Znači, zato postoje kritičari, postoje tumači, postoje ljudi koji se bave, koji su historiografi, zaista čistog srca, znači ne da prosto pretenduju da favorizuju bečko-germansku školu istorije naspram ruske ili naspram neke druge, jednostavno nego se istinski bave time u potrazi za istinu. I to su ljudi gnostici, znači nisu agnostici, nego gnostici. Gnosticizam jeste vera zasnovana na putu istine. Jer to je gnoza. Šta predstavlja gnoza? Znanje, poznanje. Znači jednostavno to je osnova svega je u znanju. Tako da i u informaciji, što je opet Merkur, Hermes, Tot, kao što i piše u početku beše reč, Merkur, Hermes, kako god, i sve od nje nastade i ništa pre nje ne postade, Evanđelje po Jovanu, tako, u zagradi piše Logos, Logos, tako je. jeste, da. Tako da to je priča hermetizma, to su tragaoci za istinu, to su gnostici, između ostalog. Tako da, ja za sebe mogu da kažem da sam gnostički hrišćan. I sigurno ja sam pravoslavac, samo što ja ovu Srpsku pravoslavnu crkvu uopšte ne vidim kao organizaciju koju bi ja osjećao nekakvu bliskost. Mislim, ovu Srpsku pravoslavnu crkvu. Ne mislim na onu koja je osnovana od strane Svetog Save i Svetog Simeona i prosto ljudi koji su da kažemo, ustoličili srpsku državnost kroz crkvu. To je nešto drugo. I ta crkva je imala svoj smisao i tada i kroz mnoge druge vekove, ali ova nova Skorevićka SPC, apsolutno ne. Pa vi imate 22 vladike, vi imate 18 hoštaplera. Pa mislim, kriminalaca, jeste, pa mislim, ali apsolutno tako stoji. Pa mi imamo crnog patrijarha, to je Irinej Bački, Bulović, Bački, koji zapravo upravlja Srpskom pravoslavnom crkvom kao da vodi narkokartel. A onda je stavio ovog Porfirija tu lutka na konopcima da izigra patrijarha zarad mira u kući, da bi umirio Grigorija, da bi od Jonikija napravio cirkus, da bi Teodosija potpuno izopštio maltene i tako dalje, da ja ne pričam o njihovim odnosima, ali oni su u tim crkvenim krugovima opšte poznati, postoji taj sukob između monaštva i sveštenstva, nažalost, zato što sveštenstvo želi da preuzme potpuno manastire pod svoju upravu i to onda radi kroz vladike i onda jednostavno vi više vi nemate slobodnu veru. A vera, da bi bila vera, ona mora biti slobodna. Duh hrišćanstva, zapamtite to, u ljubavi i slobodi. To su dve vrline hrišćanstva. Ako nema slobode, nema ni ljubavi. Ako nema ljubavi, nema Hrista u nama. Tako da, Hrist posredi nas, i jeste i bit će, ima smisla samo kroz te dve vrline. Sve ostalo, bilo kakva ograničenja, nedostatak ljubavi. Znači, mi kad sebe kažnjavamo, ne kažnjava nas Bog. Bog je ljubav i sloboda. Mi, ne prihvatajući božansku ljubav unutar nas, sa ograničenjem sebe, mi faktički idemo kontra prirode Boga i kontra sopstvene prirode. Tako da čovjek je jedino slobodan kad voli.
A ako ne voli, onda nije slobodan. A ako nije slobodan, ima nedostatak ljubavi samim tim, nema tu čistu vertikalu, znači nema tu božansku prirodu, potpuno se odvoji od nje. I to je ona Ničovska priča Zaratustre, da se ne ponavljam dalje, kako je čovek ubio Boga, jel? Zašto je Bog umro da bi živeo čovek? Sada imam jedno pitanje koje me zasipaju vaši fanovi, posebno iz Srbije. Moji fanovi. Tvoji Da. fanovi, Miloš Satanista, šalju mi i neke fan stranice na Facebooku, Mhm. gde zove za spas od vas i slične gluposti. Koji su tu ljudi koji te prozivaju kao satanista i koji je tvoj odgovor na njih? Ne mogu se bavim budalama. Naročito ne neukim budalama Ali iz uporno mi šalje linkove kad ja objavim neko video A sa tobom. naravno, ima tu da kažemo likova, ajde tako da ih prosto nazovem, da ne budem politički nekorektan, rekao bih nešto drugo, koji su a, u potpunosti nezadovoljni sopstvenim životima, pa se onda bave mojim i ne samo mojim, kojima je tolika frustracija i toliko su iskompleksirani, znači nosioci zlatne medalje za komplekse niže vrednosti, pa prosto vole da se bave drugim ljudima, pa tako se bave i sa mnom, zato što, eto, ja sam za mnoge avangarda, pa onda pokušavaju da mi pripišu da sam, ne znam, prevaranta sam, šta sve nisam, alte ne, satanista, ja sam i satanista i prevarant. Mislim, ja sam obožavalac đavola, ali zapravo to ja ne radim, ja se tako predstavljam. Mislim, ja to niti sam satanista, niti sam šarlatan, niti sam bilo što slično. Ja sam to pokazao i dokazao kroz svoju praksu koju je preko 20 godina. Znači, što se tiče astrologije i mog nekog rada. A prosto neko drugi ko zasniva svoju prezentaciju, politiku i sve ostalo tako što će blatiti nekog drugog, uključujući mene, mislim, jednostavno nek se pogleda u ogledalo i neka uzme lopatu u šake, pa neka radi nešto korisno, jer mu ovo svakako ne ide. Mislim, ja poznajem, upoznao sam umeđu vremenu ko su ti ljudi. Znači, ne poznajemo se lično, nikad ih nisam sreo. Ali, mislim, znam ko su, znam odakle su, ne želim da preduzimam ništa po tom pitanju iz razloga što nisu mi ni na kraj pameti. Eto, sada me nisi pitao, ja se uopšte njima ne bi bavio. Mene taj deo ne interesuje, ja vrlo dobro znam ko sam i šta sam i koliko vredim, a oni očigledno zasnivaju svaki svoj dan na prosto blaćenju nekih ljudi, ne samo mene, mislim, nisam ja tu jedini. Ima tu još par ovako, da kažemo, mojih poznanika i prijatelja, poput profesora Velja Abramovića, Milana Nikolića iz Ana, Gorana Šarića u nekom trenutku, pa je to bila fantastična četvorka satanizma u Srbiji, iako da pitate zašto, niko ne zna da nam kaže zapravo i gde je tu kakav satanizam i šta se tu zapravo dešava, opet ništa, pojela maca jezik, ili su to neki kolaži, znate, napravite kolaž, pa onda nešto pričate, pa onda kao neka fotografija, pa onda neki tekst, pa neka tako dramatična muzika, šta znam, mislim, to je van pameti. Znači, to je toliko detinje, tako da kažem, da prosto može samo da izazove podsmeh kod onih ljudi koji mene poznaju. Prosto ljude koji me poznaju preko 20 godina, s kojima se aktivno viđam, družim, to je veliki broj ljudi zapravo, koji jednostavno, oni se smeju, prosto deluje mi kao skeč, kao da je neko napravio neku parodiju na ovaj moj život i rad. Iako ne mogu da kažem, nekima nije prijatno, ali prosto ja onog trenutka kada sam izašao u javnost, ja sam sebi stavio metu na čelo, znači neku vrstu targeta, jel? Tako da, ništa čudno, ne mogu svi ni da vas vole, ni da vas poštuju, ni da vas cene, uvek će biti oni koji će biti dramatično protiv, oni koji će biti suzdržani i ćutati i oni koji će vas negde uvažavati, poštovati neki vaš rad i tako dalje. Znači, uvek postoje i jedni i drugi, svetu se ne da ugoditi, kako kaže pripovetka, niti ja to pokušavam. Ja nikada nisam pokušavao bilo kome da idem niz dlaku, nikada nisam pokušavao da nekome ugodim
za nešto da ostvarim neki plezir u tom smislu. Znači, ja sam uvek dosledan onoga što kažem i što mislim, čak i kad dešavalo se da prosto me neko ubedi u suprotno, ja promenim mišljenje, ja to kažem, otvoreno. Tako da, mislim, to sad u posljednje vreme ne, ali bilo je i toga, naravno to je sve deo odrastanja, znači to kad imate neki mali broj godina, tako da ne znam šta bi dalje rekao o tim takvim ljudima, kanalima, grupama, jednim korisnim idiotima u svakom slučaju ili beskorisnim. Oni su zapravo beskorisni idioti koji ne znaju šta će sami sa sobom i tako iskompleksirani oni prave što prave. Tako da ja verujem da će ovo da osvane na tim kanalima, eto isto tako ovaj deo, makar insert, neki 100%, jer sad ono smo im dali materijal za tako nešto, pa nek vam je alal, ono, i broj pregleda i monetizacije, iako pričate da ih nema, znamo mi svi koliko ih nema, i prosto to što radite na taj način, sve će to narod pozlatiti, ne sekirajte se onako kako narod najbolje ume, na kraju vreme je sudija pa će se videti i ko je ko i od čega je. Baš si pomenuo da ti jaki vernici u stvari ne čitaju Sveto pismo, a ja ću im preporučiti da pročitaju knjiga Jova, gde piše da su se sakupili sinovi Božji i tu je bio i Satana, gde se očito kaže da je Satana jedan od sinovih Ne, Božjih. molim te, sad ćeš i ti da budeš blasfemičan, idemo u apokrifne spise, Ma to... nije to knjiga Jov iz Pa kanonske Biblije? znam, ali vidi, to je vrlo smelo tumačenje kako to ide, mislim, da, onda će tu da bude tumačenje, pa ne, on je došao, on se prikrao, pa to je isto kao u knjigama Veda, kada se, kada se stvorio Rahu, on je bio demon, jel, koji je prosto se umešao među deve, pa onda kad ga je mesec razotkrio ili Čandra, onda ga je Šiva raspolutio i tako dalje, mislim, to su iste priče, mitološka osnova je slična ili ista, znači ona je uzeta uvek od nečega, što znači da je, ako ništa drugo, bar znamo da je to istina, da nije to mit, to je istina, znači kompletna mitologija svetska je zapravo na neki način se već desila, samo što mi to kroz stanovište današnje nauke ne možemo da prihvatimo i ne želimo da prihvatimo. Zato što nas nauka uči, ne, to je mitologija, to su bajke, to su priče, onda dođete kroz Junga, naučite šta su arhetipovi, a onda shvatite kroz kompletnu istoriju civilizacije, religija, verskih spisa i tako dalje, da to sve jedno, sve je isto i prosto Partenoni su postavljeni jednako s drugim imenima i onda to sve imate prebačeno u pustinske religije, samo treba da otkrijete, malo zagrebete po površini, da ne progutate sve što vam se servira. Mislim, to je poenta. Ali jednostavno, pošto nas bombarduju različitim sadržajima, jednostavno dolazi do toga da ovaj narod proguta sve. Znači, jednostavno, današnja civilizacija proguta sve, pa tako i da je Sting satanista, da ne znam, Lady Gaga satanista, pa onda Rihanna, pa ima tu još, mislim, to je jedno lepo društvo, mislim, ja ne mogu da kažem, ja sam onako počestvan što ja nalazim među tim ljudima tamo, mislim, da, to zaista negde govori u prilog tome koliko neko mora da bude kreten, da prosto takve stvari radi, ali to očigledno radi sa predumišljajem, jer njega ili njih prate opet izvesni kreteni. Znači, ljudi bez mozga, bez formalnog obrazovanja, bez suštinskog obrazovanja, opet kažem, funkcionalno nepismeni, koji jednostavno znaju da upale internet, odu na YouTube i kao, eto, bivaju fascinirani nečim što je onako, ne znam kako bi rekao, ni pojada neko objavio. Eto, besmisleno. Evo je još jedna hrabrija scena iz Novog Zaveta, gde ili Satana uzima Isusa i vodi ga u pustinju 40 dana gdje ga iskušava. Ko nije proučavao ezoteriju, ko ne zna šta je to inicijacija, ne shvaća Ne tu shvata scenu. tu dubinu i verovatno nikada neće uzeti knjigu Vizija i glas ili Glas i vizija Alistera Crowleya, gde on upravo priča o tome, o njegovom putovanju kroz pustinju, gde mu je društvo pravio njegov kolega i savremenik, Viktor Yates, Neuburg. Yates, a onda kroz sve to opisuje
tih 40 dana u pustinji iskušenja, da bi na kraju došao do inicijacije u Enohijanu. Znači, tako započinje put Enoha ili Enohijane, magijske prakse koja je, ajde kažemo, hermetistima poznata ili prosto ljudima koji se bave magijom. To je sistem koji nam je najbolje dao Edward Kelly, ili Tako je, renesansni elizabetanski magičar iz upravo tako. 16. veka, čini mi se. Ajmo malo na neke profane teme, iako su povezane astrologijom. Dobro. Šta kaže mundan astrologija? Mundan astrologija je ona astrologija što se bavi svetskim događajima. Svetskim događajima, da. Dalje se suočavamo sa veličina ratom kao konačnom ulaskom u doba Vodolije. Svi kažu da će taj ulazak u doba Vodolije da će da bude katastrofičan. Da li zapravo, evo, počeo je rat, napali Pa su evo, Irana. ajde da probam ponovo da objasnim. Znači, pričali o tome da smo mi već u eri Vodolije. Da, eto, sad kad dođe eon Vodolije, era Vodolije, uz to dve različite stvari, sad će da procveta sve po pesmi iz filma Kosa Miloša Formana, između ostalog, jel, Aquarius, mislim, kada sve to dođe u neko poravnanje, svetom će da zavlada potpuni mir, mislim, i sloga i harmonija i sve ostalo, što nije baš tako. Vodolija je fiksni vazdušni znak. Njom vlada Saturn, tradicionalno, a moderno vlada i Uran. Uran je planeta promena, otkrivena 1781. godine. Taj Uran, on je prosto planeta koja pravi proboje, revolucije, revolucionarna otkrića, iznenadne događaje, zemljotrese, uragane. Znači, on je zadužen za to. I to je sukob starog i novog principa u jednom znaku, u tom fiksnom vazdušnom znaku. A šta se dešava? Precesiona tačka, kada pričamo o dobima, ona se nalazi negde sada na oko 2,5-3 stepena riba, ide unazad, znači ide prema Vodoliji, i kada dođe na 29,59, onda ćemo mi zapravo ući, mi kao civilizacija, ne mislim ti i ja, nećemo mi to doživeti, jer to se dešava za, ajde kažemo, nešto više od 150-170 godina. Zašto? Zato što jedan stepen precesijona tačka pređe za 72 godine. Znači, ako se nalazi na 2,5 stepena, eto, mislim, jednostavno matematikom mi dolazimo do toga da je to oko 170-180 godina do ulaska doba Vodolije. Znači, mi smo imali 2160 godina znaka riba ili ere riba. U tih 2160 godina šta se dešava? Imamo pojavu pustinskih religija, judaizma, hrišćanstva, islama, imamo ovu situaciju koju imamo, neko to naziva Kali Juga, to je najmračniji period, to je poslednji zodijački znak i sad idemo nazad. Idemo prema Vodoliji, ali ja bih pre rekao da ljudi poslušaju pesmu Brucea Dickinsona Dark Side of Aquarius, dakle šta se dešava unutar te pesme od četiri jahača, apokalipse i tako dalje. I mi sad imamo uvod u to boravkom Plutona u Vodoliji. Dakle, u 2025. godini Pluton, koja je najsporija planeta i najudaljenija od Sunca, samim tim je njena osa ekliptike takva, znači Plutonu treba od 20 do 22 godine da prođe jedan znak. Da kažemo, 20 godine boravio u znaku Jarca i ušao je u Vodoliju 2025. Vodolija predstavlja čoveka na nebu, predstavlja civilizaciju, predstavlja civilizacijske tekovine, predstavlja kulturološke tekovine. Znači, jednostavno, sada je civilizacija na testu. Zašto? Što Pluton predstavlja filter. On predstavlja filter svega malignog, svih malignih obrazaca i struktura koji neće proći jednostavno sud Plutona. Tako da ono, kao sito, jel? Ono što ne prođe kroz sito, jednostavno biće odbačeno od strane Plutona. To je narednih 20 godina. Svet kakav poznajemo se već menja, menja se od COVID-a, znači jednostavno prvi put kada je Pluton, što kažu, došao na taj trenutak da uđe
u znak Vodolije je bio post-covid period. Znači, jednostavno, mi smo imali, već tu smo imali nagoveštaj i promenu čitavog sistema. A u ovom trenutku, sam taj Pluton, se stabilizovao u znaku Vodolije, sad je negde oko 3 stepena. I prvi put kada je zajedno sa Uranom koji je prešao, bio znak Blizanaca, pa sad je opet u biku, dakle vratio se, kada se desio taj trigon, šta se desilo? Mi smo dobili vakcinu protiv raka. Znači, to je i Rusi, i Amerikanci, svi naučnici okrenuli su se borbi protiv raka. Znači, to je, recimo, ono što su doneli Uran blizancima Plutonu, znaku Vodolije i taj njihov trigonski odnos. Ono što sam ja pričao u 2025. jeste da sve spore planete su promenile znak u jednom trenutku. 2026. će sve one biti stabilne u svojim promenjenim znacima. Pa sad imamo trenutno Saturna koji je ušao u znak Ovna, to je znak njegove debilitacije, zajedno sa Neptunom, koji je Saturn je boravio, dakle, 2,5, skoro 3 godine u znaku Riba. Neptun skoro 13 godina u znaku Riba. Sada će Neptun i Saturn zajedno ispisati nove stranice istorije. Kako je istorija? Pa ako pogledamo kad se to poslednji put desilo se za vreme Petra Velikog, tada je Rusija proširila svoje granice. Dakle, dobila je rat sa Švedskom i napravljen je sam Petersburg. Tako da, ja negde očekujem da kada se ovaj rat završi, jednostavno Rusija će sigurno de facto i de jure proširiti svoje granice, dakle, proširit će svoje teritorije. A s druge strane, Jupiter je trenutno retrogradan i tu je, zadržat će se još skoro 2 meseca na 15. stepenu, što je stepen njegove egzaltacije, znaka raka, kao drugi hronokrator. Treće, Uran se sprema da ponovo uđe u znak Blizanaca, znači imat ćemo sve spore planete u promenjenim znacima. To je promena kompletne svetske vizure, a 2026. godina je godina Darme. Znači, jednostavno godina kada nam se pruža prilika da prosto stvorimo, da kažemo, neki novi karmički obrazac, da je naša slobodna volja u mnogo većoj ekspanziji, ako obratimo pažnju na to, nego to karmičko nasleđe. I u tom smislu to jeste godina stvaranja nekakvih novih obrazaca, novih granica, novog mira, nove jalte, pa i novih sukoba koji će prethoditi tom velikom miru koji će se možda završiti 2027. A što se tiče rata u Ukrajini, to se završava ove godine, bar se formalno završava u kontekstu nekakvih primirja. Međutim, ono što se sada trenutno dešava, recimo imali smo pomračenje sunca na 28. stepenu Vodolije, juče, odnosno noćas je Mars došao na taj stepen i počeo je sukob protiv Irana, jedne od 3 slobodne države, znači to je ta priča Marsa u Vodoliji, koji je došao na stepen pomračenog sunca. I evo imamo da gori Bliski istok, gori Dubaj, raketirana je Fudžeira, najveća trgovačka luka u Emiratima, imamo sukob velikih sila i sukob država poput Irana i Izraela, za koje ne kažem da su male sile, daleko od toga, imamo jednu totalnu preraspodelu karata. Astrološki gledano mi ćemo imati sada i pomračenje meseca, znači koje se dešava 3. marta na 12. odnosno između 12. i 13. stepena znaka Device. 12. i 13. stepen, to su stepeni egzaltacije Merkura, koji je u ovom trenutku retrogradan u znaku Riba i koji će se tada upravo susresti sa Marsom u znaku Riba. Što znači tu će se javiti novi sukobi. Znači tu će se pokazati stara lica neprijatelja, otkopaće se neke ratne sekire. Znači to je ono što se dešava tada i tada se radi na odnosima. Kako ličnim odnosima, mnogi odnosi će se prekinuti, oni koji nisu stabilni, a oni koji imaju tu dozu stabilnosti i stvarne ljubavi, oni će se samo učvrstiti. Ne pod retrogradnim Merkurom, već prosto kroz to pomračenje koje će imati uticaj narednih meseci.
maltene do 6 meseci, kada ide nova eklipsa. Tako da, trenutna mundana situacija je vrlo zamršena i komplikovana, astrolozima može biti jasna i trebalo bi da bude jasna šta se zapravo dešava, i ovo je kraj jedne ere, kraj jednog doba i početak potpuno drugačijih odnosa. Znači, ovo je početak kraja, neko bi rekao tako, Evropske unije, Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, Ujedinjenih nacija, kraj organizacije koje će predstavljati lažna jedinstva, lažne saveze, mora da se stvore novi savezi, mora da nestane NATO pakt. Turska će morati da izabere stranu i sigurno će se mirovna konferencija dešavati u Istanbulu, ja pretpostavljam, možda će se dešavati u Ankari, ali prosto mislim da će Istanbul biti grad da će biti mirovna konferencija za Ukrajinu i da će Turska obznaniti da će da se povuče iz NATO-a, ako se prethodno Amerika ne povuče iz NATO-a, zato što moguće aneksijom Grenlanda, koja čas jeste, čas nije, upravo se dođe u sukob sa još jednom NATO zemljom i zapravo to bude inicijalna kapisla, ajde kažemo, kraja zapadne alijanse. Novi savezi koji će se stvarati započeće do 2026. bit će obelodanjeni tokom 27. i 28. godine. Mi ćemo do 2030. imati, da kažemo, jedan kurs i do 2034. završetak tog jednog poglavlja koje će usloviti nekakva nova poglavlja koja su zapravo plod svega ovoga. Tako da, kako budemo bili danas, što bi rekao Miloš Obilić, bit ćemo doveka. I to je ono što je ključno. Da li je kriza našeg vremena politička, ekonomska ili filozofsko-religiozna? Zašto su sistemi do sada, postojeći sistemi, doneli samo ratove i razaranje? Naša kriza je pre svega ljudska kriza. Filozofsko-religiozna može biti samo kod onih obrazovanih ljudi koji razumeju filozofsku misao i koji u prosto religiji ne traže spas, nego traže ključ za objašnjenja pojedinih filozofskih pravaca i postavljenih pitanja. Što se tiče toga da li je kriza politička, političke krize izazivaju ljudi, sistemi i nedostatak moralnog kompasa i sistema vrednosti. Ekonomska kriza je svakako prisutna, opet izazvana, teledirigovana iz razloga što ekonomska kriza će stvoriti glad, glad će stvoriti rat, ratovi će stvoriti opet nove političke observacije, nove političke krize. I u tom smislu politička kriza je samo instrument, kao što su i političari, bar ove koje mi viđamo kod nas u okruženju, ali i na televiziji, samo marionete kojima upravljaju neki centri moći, koji kreiraju kako sudbinu nas malih, tako i prosto sudbinu nekakvih velikih sistema, radivši njihov upgrade ili format C, kompjuterskim jezikom rečeno delete. A hoće li veštačka inteligencija zameniti stare paradigme, filozofsko-religiozna ili političko-ekonomska, zato što ovi sistemi stari ne rade? Hoće li to da postati novi bog, recimo, veštačka inteligencija? Veštačka inteligencija trebalo bi da bude alat, ne bi trebalo da bude nikako bog. Međutim, ono što će pretendovati neke generacije programera koje nas tek čekaju, koje i sada rade faktički na toj veštačkoj inteligenciji, to će biti pretendencija da se zamene određene profesije. Dakle, više novca u džepu kapitaliste. To je pod broj 1. Sad, postoji naravno onaj the war scenario, u kome zapravo veštačka inteligencija preuzima kontrolu nad čovečanstvom, zato što jednostavno počinje da uči i shvata da može bez čoveka, da čovek ne može bez nje, da je on uzročno posledično zavisan od nje, a da ona nije zavisna od čoveka. Mi smo daleko od toga u ovom trenutku. Ne mislim da će ChatGPT postati božanstvo ili ništa slično vredno pomena tako nečega, ali da će zameniti određene profesije, da čak postoje ugrožene profesije, ih više nema, kao što su kasiri,
Recimo, mislim, to će biti potpuno zamenjeno veštačkom inteligencijom. Može da se desi i nastavnici, učitelji, da budu zamenjeni, jer ko može da se takmiči sa veštačkom inteligencijom u poznavanju, znanju podataka kada se ta veštačka inteligencija pothrani svim tim informacijama. Ali evo, recimo da vam kažem odmah, ja imam plaćen taj chat GPT, onu plaćenu verziju, nema pojma astrologije. O astrologiji stvarno nema pojma. Znači, možda zna neke stvari koje, eto, ja ne mogu kažem da sam nešto ekspert u tim oblastima, pa meni to zvuči kao, aha, on to dobro uradi, a pretpostavljam da ekspert iz tih oblasti bi isto rekao da nema pojma. Ali za astrologiju sam siguran, ne zna ništa. Znači, jednostavno pogrešno kalkuliše i znake i stepene i kuće i sve ostalo i samim tim ima pogrešno tumačenje. Znači, potpuno, što god da je neko podhranio tu, nije dobro uradio posao. Dakle, taj algoritam nema pojma astrologije. Tako da, ja verujem da je tako i sa svim ostalim stvarima, ali sa većinom drugih stvari, kad prosto ne može da savlada poznavanje bazične natalne astrologije bez neke teške prognostike, mislim, verovatno će vremenom uspeti to da uradi, ali nikada neće biti kao živi astrolog. Jer astrologa ne čini samo znanje, ne čini samo bazično tumačenje aspekat, znači, nego čini duh tog jezika, kao i svakog jezika. Možda veštačka inteligencija može da govori sve jezike sveta. Možda može i da razume, ali suštinu poezije ne može da razume. Ne znam to. I nikada neće moći. Moći će da podražava osjećanja, a da li će moći da osjeća? Pa neće. Evo, ja vam sad kažem da neće. Znači, tako da, daleko je to od Boga i daleko je to od čoveka. Tako da, Pa, kao Božjeg lika i dela. moj osjećaj je da ona u stvari pomaže da ostanu na tržištu samo isključitelni ljudi. Recimo, jedan krojač koji je izuzetni i gde ide el, elita, gde idu ljudi koji hoće da imaju neko izuzetno delo, on će uvek raditi, ali oni koji kupuju u H&M, recimo, Dobro. ili koji kupuju neke lance gde se roba Da, da, proizvodi u Pepko, CEU, i tako, dobro, sweatshopovu okej. i tako dalje, Da. ona je idealan, recimo, krojač za mase, za milioni, milijarde ljudi. Ok. A postoje robotizovane mašine čak i u tekstilu. Postoje aparati koji se koriste za to, kao što recimo automat za džepove, koji je opšte poznat nekome ko je u tekstilnoj industriji, ili recimo određeni kateri koji isto tako mogu da urade ivice savršeno, koji čiste konac, koji jednostavno mogu da dobro nabace rajsvešlus i da urade neki ravan štep, ali ne može to da zameni dobrog šivača. Dobar šivač, on je u stanju da zameni 3 mašine. Ono što mašina može da uradi, to je da olakša proces proizvodnje, da ubrza proces proizvodnje tekstila, u tom smislu industrijski gledano, da bi se sašio veći broj komada. Ali određene operacije, tih operacija, tu zna da bude po 150, 200, mislim, kod jednog odrevnog predmeta, zavisi koliko je komplikovana, recimo jakna, mislim, ili pantalone, šta već u pitanju, jednostavno, određene operacije zaista mogu da rade samo ljudi koji su profesionalci u tome, ne mogu to da još uvek urade mašine. Da li će moći? Pa, čisto sumnjam kod određenih stvari, a druga stvar, moram da vam kažem da je uvek ono što je custom made, to je uvek najbolji kvalitet. Znači, ne samo kad je u pitanju što, nego kad je u pitanju i način izrade. Dakle, kada se uzima po meri, dakle, custom made, to je uvek ručna izrada, tako i kod instrumenta. Evo, uzmite Gibson robot gitare, Les Paul robot, jel? I uzmite neku Gibson gitaru iz 52. 65. godine. I onaj ko zna šta je to, jednostavno, pick-up je drugačiji, drugačiji su magneti, drugačije telo, znači, jednostavno ima drugačiji zvuk, ima puni zvuk u najmanju ruku. Sad ja ne ulazim baš u svaku amplitudu, ali kad
pustite, recimo snimite istu numeru, isti rif, istu solažu kroz te dve gitare, jednostavno vidjet ćete razliku u equalizeru. Tako da Gibson iz 52. godine košta 200.000 dolara, a Gibson robot košta 1.500 dve. Eto, to vam je razlika. To vam je razlika između custom made odela, engleskog tvida ili nekakve kuvane vune, koje će može da košta i 7, 8, 10 hiljada evra i nekog odela koji ste kupili u jeftinoj proizvodnji turskog tekstila u Waikikiju, koji će da košta, ne znam, 100 evra. Tako će i da stoji. Tako će i da prosto izgleda. I jednostavno posle 2 hemijska čišćenja možete ga baciti. I usmrdeće se od, ne znam, upiće mirise luka, smrdeće na plastiku iznutra kad se oznojite i slično, a kada je to posvećeno, kada je jednostavno materijal, odnosno tekstil, ručno izrađen, pa je onda ručno izrađeno odelo, a to je sasvim druga priča. Prošli put smo pričali o tajnim društvima. Ko stoji iza aktualnih svetskih događaja? Ko kontroliše novog ratobornog Trumpa? Sasvim različitog iz prvog mandata. A niko ne može da kontroliše Trumpa u potpunosti. Trump se ne da kontrolisati, njegov horoskop je takav, on je vrlo nepredvidiv. To prosto zaista kažemo. Sad, ko pokušao da ga kontroliše, naravno, mislim, postoje nekakvi centri moća, sam već pričao, London City, o Vatikanu, znači jednostavno je to Papa Leo, koji je tu prvi Amerikanac na čelu Vatikana kao države, na čelu rimokatoličke crkve, Trump je prebekterijanac, dakle ekstremni hrišćanin, znači uvijek postoji ta vrsta kontrole, pa nije Papa Leo slučajno tu, on je jedini koji suštinski može sutra da zaustavi Trumpa. U kom smislu? Znači jednostavno da izađe i da kaže, molim predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da obustavi nešto u ime Gospoda Boga, znači ovaj će stane istog momenta. To je njegov način kontrole. Samo malo uključite mozak, pa vidite ko je gde. Pa imate susret Trumpa i kralja Charlesa. Posle Putina i susreta sa Trumpom na Aljasci, teritoriji koja je nekad bila ruska, pa sad je američka. Pa mislim, nije li to baš onako jedna lepa simbolika, jel? Tako da, ruski i američki odnosi bolji nego ikad u poslednjih, ajde kažemo, 60, 70, možda i 80 godina, od kraja Drugog svetskog rata i početka Hladnog rata. Suštinski oni se i dalje sukobljavaju na različitim teritorijama, uvode sankcije, Amerikanci Rusima i tako dalje. A kad pogledate širu sliku, onda vidite šta oni zapravo rade. Obojica, odnosno obe administracije su rešile da poraze Evropu i Evropsku uniju zapravo. I onda te sankcije najviše zapravo gubi Evropska unija. Najviše žrtava podnosi Evropska unija i od Rusa i od Amerikanaca. I kad pogledate, cilje i jednima i drugima da unište Evropsku uniju. Zašto? Zato što je to zapravo baza duboke države. Dakle, Putin i Trump, koji imaju svog šefa u London City-u, koji imaju kontrolu u Vatikanu, jednostavno rade ono što im je rečeno da rade. To izgleda kao ne volimo se, sukobljavamo se, ratujemo na tuđim teritorijama, preko tuđih leđa, trošimo neko naoružanje, pravimo neke inflacije, vodimo rat naftom. Evo sada Trump je uhapsio Madura, ušao u Venecuelu, uzeo naftnu industriju Venecuele, iako nije osnovni razlog bio ni nafta, ni narkotici. Odnosno ima veze sa narkoticima, a ne sad sa distribucijom kokaina, kao što neko priča, jer Venecuela nije ni peta, ni šesta zemlja u Južnoj Americi po količini proizvodnje narkotika i po snazi njihovih klanova, ali ima tu fentinol, zapravo koji su uzeli i pomešali s kokainom i to je smrtonosna kombinacija. To je završilo na teritoriji Amerike i jednostavno to se smatra bioterorizmom. Zato je došlo do tog
izgovora zašto je zapravo uhapšen Maduro. A naravno, eto, kineske investicije prethodnih 5 godina u venecuelansku sirovu naftu prevazilaze 20 milijardi i sad više Kinezi mogu da se pozdrave sa venecuelanskom naftom. S druge strane, evo, operacija Iran. Amerika će upasti u Iran, to 100%, znači uzet će sve što ima veze sa iranskom sirovom naftom i faktički će preseći put Kinezima. Znači, Kinezi više neće moći da uzimaju iransku naftu, neće više moći da uzimaju venecuelansku, propala im je investicija, bit će okrenuti ka Rusima. Rusi će, znajući to, da podignu cenu svog ruskog reba, njihove sirove nafte, Uralsa i sličnih, što treba Kinezima. Svakako, oni ne mogu da opskrbe čitavu Kinu i čitavu njihovu petrohemijsku industriju, niti naftnu industriju, ali ok, zato će biti takva cena. Dok će recimo Indija uzimati od Irana, odnosno od Amerikanaca i od Iraka, koje opet dakle su Amerikanci, i jednostavno imat ćemo svetsku podelu nafte nakon toga. I vjerovatno vrlo različite i drugačije cene na plecu, odnosno na tržištu. Tako da evo i sad ovo što se dešava, čitav ovaj sukob, znači on je isključio zbog toga. Iran je jedan od 3 slobodne države koja za koji mesec više neće to biti. To nam je svima jasno, mislim u kom pravcu ide i da ovo pružanje otpora može da bude ključno za sprovođenje operacije Mojsije. Operacija Mojsije je da se izmeste Jevreji iz Izraela, znači njih ima tamo negde oko 8 miliona, neka izgine 2 miliona ponovo, mislim, kako god, nekih 6 miliona će se prebaciti na teritoriju Evrope, naročito Ukrajine, koja se sprema, znači, za primirje zarad toga, i već se grade tamo kompleksi za iste te Jevreje, i na Balkan, naravno. Gde će oni traže samo žitnice, njih samo to interesuje. Znači, njih ne interesuje ništa drugo iz razloga što oni vide da je sledeća industrija hrane koja će biti ta koja će biti u deficitu. Dakle, hrana će biti u deficitu, bit će ozračena mnogi delovi planete, sad naročito to predstavlja opasnost zbog struja okeanskih koji će prosto nositi tu radijaciju. I već sada imamo kontaminiranost jako veliku, ne samo ratom u Ukrajini, nego naročito sada na Bliskom istoku. I može svašta da se desi, evo, dok mi ovo pričamo, svašta može da se desi. Ja iskreno očekujem da mi zazvoni taj telefon koji može da kaže da jednostavno je sve otišlo predaleko. A može da se desi. S ovim aspektima može da se desi. Ne mislim na upotrebu nuklearnog naoružanja, ne isključujem mogućnost da Jevreji to učine, odnosno da Izrael to uradi, jer to bi značilo kraj života za islamski svet tamo i da opet na temelju nekakvih žrtava koje će oni da pripišu Iranu ili kome god, grade takvu kulu koja je zapravo nalik one vavilonske kule koja je podelila svet i donela sva zla u onoj Pandorinoj kutiji. Znači, u stvari sprema se opet nova Hazarija, na neki način. Da, oni je spremaju, sad, njihovo je da probaju naših da ih u tome sprečim. Tako da ja se svojski trudim da ih u tome sprečim. Mislim da su oni najveće zlo na planeti, mogu da me optuže za antisemitizam ili ne znam nija šta, neka slobodno. Ali Arapi su najveći semitski narod, mi ne pričamo protiv Arapima. Ja s Arapima nemam problem, osim što većina Arapa, moram da kažemo, to prosto tako pripadaju takvim mentalnim sklopovima, nisu baš mnogo inteligentni, nisu baš mnogo baždareni, a prave se su mnogo veliki, jaki u biznisu. Imaju oni taj trgovački moment, kao što imaju i Jevreji, ali Jevreji ih šiju po pitanju inteligencije za 5 kopalja. Znači, to je 100% tako. Tako da, nemam ništa protiv Arapa, da se razumemo, nemam ni za. Ali što se tiče ovih cionista, ne mislim na ortodoksne Jevreje, što se tiče cionista, ja mislim da su oni zaista najveća pošast i najveće zlo na ovom svetu i da su svi ratovi, svi sukobi i sve krize zapravo izazvane njihovim posredstvom i njihovom ulogom i to se prosto vidi od lažiranja Drugog svetskog rata do dana danas.
Miloše, hvala ti za ovo gostovanje. Uvek. Vidimo se.